Jedna od najmlađih osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini obeležila je dan škole u čast Simeonu Aranickom, po kome je i dobila naziv, koji je u Staroj Pazovi sa 26 godina rukopoložen za sveštenika. Bivši učenici rado se sećaju školskih dana. Školu ću pamtiti najviše po stručnom kadru koju smo imali. Zaista nastavnici su bili korektni, predobri prema nama i dan danas mi je mnogo žao što sam iz ove škole izašla. Ovu školu ću pamtiti po savršenom prijateljstvu i upoznavanju nečeg novog čega se nismo srećali, išli smo na razne ekskurzije. Školu bih pohvalio najviše zbog tog projekta Eko škola, Eko unija, čuvamo prirodu, i pohvalio bih jako za škola bez nasilja. Svesrdnu podršku u radu ove škole pružaju roditelji učenika. Mislim da je saradnja odlična i uopšte i timovi koji su u ovoj školi stvarno se trude da zadovolje potrebe. Širok je dijapazon i sekcija interesovanja koja mogu deci da se ponude, da se oni negde nađu. Znači, svako dete može u nečemu da se nađe i da se iskaže i da se osjeća vredno. Direktorka škole Slađana Bursać istakla je da je škola u prethodnom periodu učestvovala u nekoliko značajnih projekata koja su doprinili unapređenju rada ove obrazovne institucije. Naša škola je škola u projektu Ministarstva prosvete Top 10 škola. To je projekat Zavoda za vrednovanje kvaliteta rada i UNICEF-a, gde su izabrane škole koji su primeri dobre prakse, i te škole će biti model drugim školama kako bi znale na koji način da razvijaju svoju praksu u svojim školama. Na samom kraju obeležavanja dana škole dodeljene su zahvalnice uspešnim učenicima, njihovim roditeljima, ali i preduzećima koja pomažu samu školu, a među njima i Radio Televizija Stara Pazova. O viziji i misiji škole svih učenika i zaposlenih u školi najbolje govori slogan "I od sebe i od škole hoću više, hoću bolje".